Zdravo Aleksandra, ja sam Nemanja Radović, igrač Mombusa Obradoira. Kada sam saznao da će jedna legenda balkanske košarke kao što si ti da dođe da odradi put do Santiaga, bilo mi je čast. Zato sam želio da se pretvorim u jednog obrah hospitalera i da te dam podršku. Mnogo sreće i zapamti El Camino de Santiago, a kava en Obradoiro. Samo jako.